krećemo. Pa Dejane. Pa zdravo, Sandra. Pa zdravo, Dejane, pa ja moram da ti čestitam. Pa nemoj mi čestitati. Pa moram. Nemoj, to se laži. Čestitam ti, čujem da si se oženio. Da li je to istina? Pa naravno da nije istina. Ja, tajno venčanje. Nema to ženitbe. Tajno venčanje? Ne, nema ništa tajno. Ako nekad bude, znači se. Čuće se. Biće Čuće kao se i vatromet znači. za kinesku novu godinu. Stvarno? Majke mi, tad najviše puca. Reci mi, jesi planirao nešto? Da se ženim? Pa ne. Ne? Ne. A da praviš svadbu? Pa ne, nisam planirao da se ženim, ni da pravim svadbu, ni ništa oko toga, ni brak, ni... Samo vanbračna zajednica. Pratimo evropske standarde i zapad, nekako volim sve to što nam se plasira i treba ispoštovati trend koji dolazi. Smatram da sve što dolazi je nekako poštujemo domaće, ali i ovo što uvezemo moramo da cenimo, tako da sam ja taj lik koji će da ceni vanbračnu zajednicu. To se stvarno ili? Šta stvarno? Jesi ozbiljan? A što bi se ženio? Što da ne? Pa si se ti udala? Ja ne. Reši, pa ja imam pravo ovdje, ja sam ovdje sad na pola, ja sam ovdje i voditelj i gost. Naravno, pa ti si kolega. Ja sam. Kolega koji Ja sam ovdje multipraktik. Koji je top. Nego kolega, da čujem. Da čujem. A zašto ne ozbiljno? Šalu na stranu. Pa ne, nema šta da se ženim. Ja planiram da proširim porodicu što se tiče dece, to da, to bi volio sad odmah da se desi. Što se tiče papira tog braka i ostalih procedura, to mi nekako uopšte nije nešto interesantno. Hvala Bogu, ni ona nije nešto zagrana za to. Živimo, volimo se, što nam je najbitnije. Znači, misliš da papir realno ne znači ništa? Pa, to se ispostavilo. Ti kao kroz medije šta možeš da kažeš za papir? Pa Svi koji su se u medijima udali, oženili, isto tako su se razveli kroz godinu, dve. Misliš da dosta utiču mediji na to? Ne, nego jednostavno samo što je lik iz medija pa se to zna i proprati se medijski, inače generalno i Smilja iz Krčedina je isto to uradila i Samir iz Novog Pazara isto se je ženio i razveo. Pa jeste. Tako da samo što oni nisu medijski aktuelni, nisu propraćeni pa se to ni ne znam toliko, ali generalno dešavaju se razvodi malo. Mislim da ono treba da postoji kao zakon negde preko, ono kad izađe se razvedi pa dobiješ ono da si zatvoren u sobi mesec dana sa ženom, pa kud puklo. Pa od ovde bi pucalo. Mora bi da sklone tanjire. Nije valjda. Nije valjda, rekao. Pa što znam, tako mi deluje. Pa evo ti brakovi po realitiju. Brakovi po realitiju? Svaki je pukao. Pa istina, živa. Dobro, nije svaki, aj sad će reći imaju Luna Marko, Alen, Maja. I to je to. Pa dobro, to je neki test možda za partnere. Pa nije to, zavisi kako se odlučiš da živiš. Šta misliš da je baš test za partnere? Šta je ono što je pokazatelj ljubavi? Pokazatelj ljubavi ne postoji. Ne? Osim neka dela. A ta dela mogu biti specifična i generalno sve se promenilo. Jedno vreme je bilo kad dobiješ dete pa pokažeš da si dobar otac, dobar muž. To se danas izjalovilo zato što niti postoji dobra majka. Postoji, naravno. Nećemo da generalizujemo, naravno. Govorim uopšte ovako. Decu čuvaju babe. Mama je, što je rekla Nataša kod mene u emisiji, mama je u tržnom centru, na onom radi kopita. Pa jeste. Tata je na Instagramu u splavu, jedva čeka da ode u izlazak. Tako da danas pokazati ljubav je teško, ali možeš. Može. Delima i da budeš specifičan, jedinstven i što manje prikazuješ ljudima, to si srećniji. Rekao si... Ali to ne radim, vrate, dragi. A ja vam pokazujem da bi znali kako treba da volite. Ja sam ono doktor Love. Pa upravo to, ti si doktor Love. Ja sam, da. A to moramo da kažemo gledalcima da ti ovde nas sve često posavetuješ. Tako je. Možeš da daš adekvatne savete svima. Ja sam visoki savjetnik i trudim se u tome da savjetujem. Čim uđem, ja već od portira počinjem. Počinješ i ljudi te zato i vole. Nisi se uobrazio, nisi se promenio. Kakav je Dejan od početka tog prvog pojavljivanja? Isti. Isti, smanjila mi se samo zloba. Nisam zloban, ljudi mogu da vide kroz moje emisije, negde te neke svoje kvarne postupke što imam i možda što bi nekog... Da sam onaj Dejan koji sam bio, verovatno bi emisija bila mnogo jača i verovatno bi tražio gosta po 2-3 meseca, ali meni su stvarno emisije kulturne i gledam da nikom ne budim nešto što je bio, što je bila, neke naslove koji su možda da se posrami ili ne. Ako osjetim da gost ili gošća vole to što su uradili, što su ostavili neko svoje delo iza sebe, i onda tu i čačnem. Čačneš, a? Da. Ali generalno ja sam uvijek bio isti. Samo ja sam bio u realitiju, ne možeš očekivati, to je kao kad si na bojnom polju, pa ne mogu da pucam vatromet. Ali zato si uvijek spreman, uvijek imaš adekvatan odgovor, kao zapeta puška.
Još nisam u elementu, tek da se razbudim. Uhvatila me je Sandra, znači ljudi moji, sad je 8:15 ujutru. Ja sam morao da dođem na televiziju u 7, da se spremim, pa vi vidite. Kako si požrtvovan. Ti spavala s tom frizurom, a? Spavala je s papilotnama, kao moja Vesna Riva, Sveki, ljubim te. Ova Vesna uvijek držala onaj vikler u šiškama. Ja sam zbog tebe u 5 ustala da bi se pripremila za ovaj razgovor. Boga mi, nije ti ni te dobro vreme spremanja. Ajde da vidimo šta si ti to spremila. Jaj. Pa ja svašta nešto. Sad me ovo zaintrigiralo, ovo što si rekao da bi volao sutra da dobiješ dete. Da li to znači da radiš redovno na bebi? A to je najgluplje pitanje, brate. Što to mi žena neka ispred televizije isto pitala. Kao, je li radiš na bebi? Ja kažem, radim, nije si primilo. Ako se primi, naravno, značiš i ti, javit ću ti. Stvarno? Mislim, kako se to radi na bebi? Ne postoji... Pa evo, da nam ti objasniš. Kako se radi na bebi? Najprecizniji rad na bebi je kada se ode u neku kliniku i ti odeš i kažeš dobar dan, žena ode u jednu sobu, muškarac ode u drugu sobu, on uzme u ruku ručni rad i u bočicu. Znači, to je najpreciznije. To je najpreciznije rad na bebi. Ti sad možeš da radiš. Dobro, ja te pitam ovako, mislim. Pa naravno da se radi. Mislim, kao radi se na bebi. Moje, okej, ja... Znači... Poradi se, mislim, to je pitanje indirektno. Da li se vas dvoje, bipujte, jebete kući. Mislim, kao, da li radite na bebi? To je najgluplje pitanje. Kako se radi na bebi zato što se peglaš? Ne, Bože, svašta. To znači, pošto si ti ovdje od ujutru do uveče požrtvovano radiš, spremaš emisije. Znači, beba se radi od 7:15. Kada stižeš da radiš na bebi? Pa pre posla i posle posla. E, pa to sam žela da čujem. Nekad se nađe i neko vrijeme između. Ne, stvarno, to su najjadnije pitanja koje postoje danas i kao... Nemoj, molim te tako sada. Ne, ali moram, ne zbog tebe kao tebi da odgovorim, ja odgovaram ljudima. Mislim, ti postavljaš pitanja što postavljaju ljudi, ja ne odgovaram tebi kao tebi, nego odgovaram generalno auditorijumu koji treba da zna da nikad nikog ne trebaš da pitaš šta je, kad ćeš, imaš godina, ide ti voz, biološki sat... A ne, u tom fazonu, ne. Znam, ali ima ljudi koji ostavljaju takve komentare. Ne meni kao, nego pričam uopšte, znaš. Svaki par koji živi malo duže bi volao da se ostvari kao roditelj. Naravno. Da li će se oni razići ili ne i kako će njihov veza da izgleda, nije bitno. Dosta njih bi to volalo. Ne dešava se. Razumeš, desi se tamo u reality, ova zakači 65 put, 67 puta bila na kiretaži, razumeš. Da, to je tužno, na primjer, jako. Ali opet ni ta deca iz reality ne treba se rađati, jer to završi ko babe nose to dete. Šta će to dete? Jasno. To dete niko ne čuva kada njima jedini cilj ulaska u reality. Ova ušla u reality matora. Pre neki dan je cepali da je postala tata, mama, sad ušla u reality je preminula i mama. Razumeš, to su šizofrene mase, iz tog ekrana izlazi da je sve normalizovano, u stvari nije. Znači, nije normalno, ja i u emisiji sam rekao tome, pa nemoguće da jedina žena se bori za sebe i za dete tako što uđe u reality. Pa šta je s drugim ženama koja je sad otišla na posao, evo, 8:20. Istina. Evo, zove me Jokerica. Molim vas da se ugasi zvuk. Nema, ništa, nije melodija, ovo je... Da ne kažem koji je telefon. Nemoj. iPhone. Pa moram novije, realno, da ne znam da sam kupio iPhone. Ja koji sam na Samsungu toliko dugo imam trenutno iPhone i ne znam da ga koristim. A to znači da si ušao u neki keš, u neku lovu? I otkad sam došao na Hype, ja sam u kešu. Pa naravno. Kada radiš na najboljoj televiziji. Na najboljoj televiziji, realno. I najgledaniji. Stvarno sam najgledan, izvinjam se svim kolegama, ne bih želeo nikog da uvredim. Ali sam rekao. Ali sam to rekao i naravno ja kad uzmem da pišem vest, isto je vest najklitabilnija. Izvinjavam se, stvarno se. Dene, zanima me kako si se tako zaista posvetio poslu, nećemo ajde šalu na stranu, ali zaista si predan radu. Ovde si s nama od 8 ujutru, pa ako treba i do 8 uveče. Ništa ti nije teško. Prihvatiš svakog posla, ja stvarno moram da te pohvalim, pošto sam ja to sve da propratim. Hvala ti. I to je istina živa. Istina je. Ja sam kao mali uvek radio. On voli malo da se našali, ali zapravo je to sve istina. Ne, ali stvarno je istina, ja stvarno moram da... Budi malo ozbiljan, stvarno objasni ljudima. A šta ja da budem njima? Ovo, brate, pola njih što slušam ga reći, a ja ga mlati, vidi ga folirati. Piše vesti, montira, nalazi goste, sve radi. Sve radi, pa pomognem sve što treba. Ja sam kao mali radio. I još pomože kolega. Generalno, ljudi iz realitija... Ti teško da radiš? Kako? Da li ti je teško da radiš? Ne bežiš od posla, ali tako? Ne bežim, pa ja bi sad mogu da odem na građevinu da radim. Imam snage, ja bi bio najbolji radnik tamo. Bio bi glavni konobar, nosio bi 50 kila od prvog sprata do 15. pešaka. Znači ne bežiš od posla? Ne. Ja sam kao mali radio. Prvi moj posao bio sam 4. osnovno, radio sam u planti. Planta je veliko zemljište i tamo sam išao sa kukuruza skidaš one gluposti, pa se sekao neki lešnik, to smo tovarili u kamion, pa nemam pojma, zalijeva i bla bla bla.
kopaj ovo. To sam uvek radio. To sam radio prvi moj posao. Sve po kući što im bilo da se radi, ja sam radio. Sve što se zidalo, rušilo, ja sam kao mali radio i na mešalici, i guraj kolica, i čekićem, čuka i bla, bla. Posle se uzeo da konobarišem i onda smo otvorili Giros. Tačnije, David je otvorio Giros, tad sam radio tu od ujutru do uveče, to je bio naš privatan porodični biznis. Tu sam radio 24 časa, pravim Giros, vozim dostavu, u istom trenutku sam bio jedini radnik, pa se javljam na telefon dok vozim, pišem poručbinu, idem u nabavku posle smene od 20 sati, ja idem u onu prodavnicu, radi 24 časa da kupim sve što treba za ujutru, nabavljam povrće i ostalo. I stvarno smo nekako, taj početak je bio i težak. I uvek sam radio. I meni nije problem ovde da radim, ni da vozim, ni da visim na plafonu, ni da budem električar. Jedini problem je što mogu da spržim osigurači i kamere koje su skupe. Pa zato si ti tako vredan. Da spržim kod tonca, miksetu tamo da me najuri šoks. Svaka čast, svaka čast. A ljudi, generalno, izgubilo se to, ta vrednost, zato što kad uđe u reality. Ti kad uđeš u reality dobijaš novu dimenziju neradnika, vucibatine i nekog, kako da kažem, vucibatine iz grada, kao. To dobiješ kad uđeš u reality. I ljudi misle da sam ja ko ovi što ne rade, ja stvarno volim da radim i ovo me na hajpa sam godinu i ne bežiš od posla, to je najvažnije. Ne. Pa ja sam zato morala da to istaknem, jer ti ovako voliš da se šališ, a istina je zapravo drugačija. Stvarno si ovde tačan, ne kasniš ni minut. Ja dođem još ranije. Ja dođem da ispratim, da vidim da li neko kasni. I pošlje mail. I pošlje mail. Taka. Dobro, to je predanost, zato imaš verovatno toliko i rezultate dobre. Ma šta znam, ja volim da radim, ja radim i sa rezultatom i bez rezultata, mene to ne interesuje ni šta je, ni kako je. Stopirat ću se sam, opušteno. Tako da, volim da radim. Nije mi bitno šta je, nije mi bitno da li će to neko vidjeti, da li će se to znati ili ne. Ja imam potrebu da pomognem nekom kad vidim da mogu. Nebitno da li je ovde na poslu, da li je to u vozu, da li je to na ulici, da li je to ispred prodavnice, u prodavnici. Takav sam. Empatičan si. I ono što je najbitnije, ne sabotiraš kolege. Pa. Vidjet ćemo. Ne, zaista. Bila sam tu, pomogao si i kolegi novom. Uvijek se nađeš ljudima. Da. A volim da pomažem. To do horoskopa. Da. To do horoskopa. To kad proradi ovaj drugi blizanac. Kad proradi ovaj prvi blizanac, druže, begaj koliko može. Dva blizanca u studiju, boga mi. Ludilo. Opasna situacija. Opasna rabota. Ne, samo zove me neko non stop. Zovu ga, traže ga, javljaju se. Da, pa imam i snimanje. Danas imam montažu. Evo zove me montažer. Evo. Gde si J, ti M. A ti ovdje vredno radiš? Radim. Koliko si se promenio kao voditelj do sada? Da li si sada iskusniji? Jesam. Dosta toga bi promenio kod sebe. Promenio bi to da budem direktniji. Na tome radim non stop. Zato što, na primjer, kad imam neko jako pitanje, ja pravim uvod kao da španska serija. Ti neprijatno da pitaš kad je nešto teško? A nekad je teško. Ako je neka životna tema, nije mi neprijatno. Neprijatno mi je, na primjer, ako je nešto kao blam neki ili nemam pojma za neku pisalo da je tutka ili ovo, ili ne mogu ja da pitam to direktno, nego ja kao okolo naokolo. Imam neka pitanja koja mi budu i onda kad gledam u montaži kažem pa zašto ne pitam jednostavno, pa to su uradili, razumeš, i mene šta su mene sve pitali. Su te rešetali novinari? Pa nisu. Mislim, šta ja znam šta je. Pa ne znam, ja generalno nemam osjećaj zbog toga, zato što sve vrijeme koje sam proveo od 2017. 18. kad sam prvi put ušao u reality, od tad ja ne znam ni šta je blago, ni šta je jako. Meni je pitanje ko pitanje, ili odgovorim ili ne odgovorim. U suštini o svako pitanje sam odgovorio. Jesi, i onda kada je bilo najteže, u onim momentima? Uvek, ja odgovorim. Ako ne pričam, ja pričam moje srce. Facijalne ekspresije, pričaju ti ne moraš ni da pričaš. Tebi se nekako sve nešto vidi. Da li smatraš da je to prednost ili mana što se bukvalno kod tebe po tvom raspoloženju, ponašanju može sve zaključiti? Pa ne može se sve zaključiti. Ne sve, ali većina, onako jer si iskren. Pa da, ali zavisi od prostora gde sam. Naprimjer, ja sam iskren ovdje na televiziji, generalno nisam nikad došao nervozan. Ali, na primjer, u reality mi niko ne može provaliti facijalne ekspresije, niti bilo što, jer to što prikrivam, zato što niko ne želim da pokažem šta mene može da pogodi. Ali generalno, kad dođem negdje među normalnim ljudima gdje smatram da su normalni ljudi, ponosan se i normalno. Nema potrebe da se ustručavam, niti da glumim nešto što nisam. To sam što jesam. Da li postoji nešto zbog čega se kaješ, zbog nekog postupka u svom životu? Od ulaska u reality, ono sve što smo imali... Pa sve je komplet reality. Stvarno? Pa mojke. Misliš da ti je više odnelo ili donalo?
Pa donelo je zato što sam ja, Bog mi je namestio da sve to bude kako treba, ali generalno doneo mi je. Ne mogu da kažem da mi je nešto odneo. Zato što vratio sam se tamo gdje sam bio, odakle sam otišao, svi su na mestu, sve na mestu, tako da ništa mi nije odneo. Sve što mi je doneo mi je dobro, doneo mi je to da sad radim, da imam svoj posao, da sam prijavljen, da ljudi na mene gledaju drugačije. To, hvala Bogu, 3. godina pauza od svega toga. Nadam se da neću nikad više ući u reality, ne zato što je kao reality nešto loše. Mislim, jeste loše, ali u suštini smatram da to nije prostor za mene i da se sve promenilo mnogo i da ja to ne trebam uopšte. To je kao kad bi se Ronaldo vratio da igra, došao u Žagubicu da igra fudbal u 8. liga, razumiješ? Ne znam ni ko je Žagubic, da li ima uopšte fudbalski teren. Mislim, kažem ti, ne ide. Znaš, smatram da negdje treba vremenom da se edukujem, razvijam psihički, da mi mentalni sklop bude mnogo jači nego na to da se vratim i da raspredam da li su Gruja i Mimas zajedno ili nisu i šta je sa Grujinim kamatama, koga boli uvo. Mislim, to je bio moj život 7 godina, 8. I to je baš loše. Mislim sam da to neko vrijeme mogu da usmerim na nešto drugo. Generalno mozak mi radi dobro, a ja sam ga usmerio na neke, nemam pojma, likove koji su bezvredni. I sam sam je tamo. Pa jeste, brate, ja ne mogu da kapiram. Ali dobro, došlo je do osvešćenja i sada si uvideo šta su prave vrednosti. Da, možemo to da kažemo. Da, ali šta je prava vrednost, to ne kapiraju ljudi koji, oni na primjer prate reality, imaju ljudi koji podržavaju 24, na primjer, ko može više da podržava ljude koji se vraćaju 7-8 godina za redom u reality? Kao, koja je svrha tih nekih grupa ili šta, kome pružaš, šta ti je više tu interesantno? Ista priča, šablon ponašanje, ista suza, non stop ista spika, muvanje, flert, identito je kao da gledaš... Misliš da ima glume konstantno, ništa nije iskreno? Ne. Posljednji put iskrena sezona je bila moja sezona. Koja je bila jako teška do duše. I to je stvarno bilo iskreno bez što se tiče lično mene. I u toj sezoni su počeli posle mnogo toga da se upleću neke stvari, da se pojavljaju ljudi koji su već spremni za medije, da budu prva tema i ostalo. Čak i ljudi svi koji smo bili u toj temi, menjali su se neke stvari tokom celog realitija. Ja nikad ništa nisam promenio, nikad nisam mogo duže da spavam, nisam dobio obroke, nisam dobio pare, kako sam potpisao prvi put, takav sam izašao. Ništa nisam promenio. Sljedeća sezona je sve bilo iscenirano. Od ljudi koji su se muvali do toga da znaju ko kome da flertuje, kako to prolazi, kakva su pitanja, šta dolazi sredom, četvrtkom, petkom, subotom i nedeljom, šta će reći kod Darka, da li od Darka izlazi intervju ili ne, dobro, spominjući mene, neću reći koja je televizija. Ima šablon. Ima. I oni su provalili, narod je to prihvatio i tako oni funkcionišu. A da li pamtiš taj moment, imao si jaku podršku, bilo je i suza, bilo je sve. Ja i dalje podršku. Ali tada, u tom momentu, to je baš bilo onako teško. Pa jest. Mislim, šta znam, generalno ja ne razmišljam uopšte o realitiju i ne volim da gledam ni svoje snimke iz tog realitija. To sam htjela da te pitam. Ne zato što mene sad to kao, nego to je neki period za koji ja znam kako sam ga nosio, razumiješ. Iz meni je to u tom trenutku mi je bilo, ja mislim, najteže moguće na svetu. I sad ne volim da se vratim zato što ne volim da gledam sebe kakav sam bio u knockdownu, zato što trebao sam ranije možda da se podignem i da sam od početka, ali onda možda ne bi to bio ja, sve što se desilo i trebalo da se desi, ali bude mi žao samog sebe. A ja kad vidim da mi je žao samog sebe, ja bi mogu da pregrizam sve. Zato što sam ispravan i pravičan sam bio svaki put u svemu, osim u raspravama sa određenim ljudima i tu uvijek napomenjem. Raspravao sam se, na primjer, nikad nisam imao razloga da napadnem, da se svađam sa Janjušem, Tomovićem, Mikijem, Zolom i još neke ljude sam napadao bez razloga. Karić. Znaš, napadao sam zato što nemam pojma, tako mi dođe. Možda si bio ranjena zver? Ma ja, kakav je ranjena zver, bre. Ja sam bio, bre, kreten u vremenu i prostoru. Pa dobro, vidiš, ti sebi daješ razne epitete, čovjek ne zna uopšte šta da misli na kraju. Ko je zapravo... Ne, mora. Ko je Dejan na kraju? Hoću to da mi kaže. Zijad. Dejan je Zijad. Dali su mi ime Zijad. Šta ja znam ko sam? Ali znaš šta je najbolje? Ja sam niko i ništa. Ja sam jedan medijski lik koji je trenutno aktuelan i kad sve ovo prođe pojavit će se neki novi Dejan i tako ide u krug. Ti si jedan čovjek čistog srca, sa puno emocija
I dobar kolega, dobar radnik. Ali očigledno ne možeš sam sebe da pohvališ. Ne, ja mogu samog sebe da pohvalim, ali ja nemam kome da hvalim. Ljudi koji mene gotive i vole, oni za mene imaju najbolji... Oni znaju ko je Dejan. Da, oni znaju i ko sam ja. I nema potrebe da se objašnjava. Ali ja sebe nekako da predstavljam ljudima koji mene gotive i generalno ima dosta takvih. Ali ima još hejtera ili to... Pa ima, kote se onima, da, oni se legu. Sad će tek od marta kreće leglo da se budi. Imam periodično, probude se. Ali ja generalno ne volim da objašnjam više. Šta kome je da objašnjam više? Danas me vidi, za 3 dana svaka vest u medijima ispari. 3 dana ja mislim da je čak i previše za neku bitnu informaciju ili bilo šta. Malo pap, idemo. Nova tura, nova garnitura. Nije valjda. Pa tako pa jeste. Pa evo danas ne znam šta, evo sad da se desi ne znam šta. Od ponedeljka ide novo. I ovo na novo, opet sve. Da. I? Šta ćemo da kažemo za kraj? Za kraj. Lajkujte ovu emisiju, ostavite komentar, pratite moju emisiju The Cast, ja vas... Možda ti ja odjavim emisiju? Ne, neću da odjavljam. Nismo još odjavili. Pa sad si mi rekla sad za kraj. Pa to sam samo tako kaže. Aha, dobro, čekaj da se upoznam sa radom. Ja taman sam se... Tamo sam se spremio da idem da montiram. Ma ne da montiram, neku kafu da popijem, kafidžonku. Pozdrav za ništa. Otišao Laki. Zato sam govorio kafidžonka. Vidiš kako si mi se opustio, Dejane. Znači sad si taman si Pije mi se spreman. kafa, daj mi kafa ovde za gosta. Šta je ovo? Ti nisi gost, ti si ovde domaćin. Pa ti si me zvala ovde. Ti si mene sproveo do studija. Nisi znala koja sam vrata. Nisam znala. Pa vidiš ti čak i to znaš. Sve znaš, sve radiš. Sve. Kaficu ćeš popiti posle, duplu. Ubiće mi jaka. Hoću da mi kažeš za tvoje hejtere, fanove, za sve koji prate ovo, a ima više onih koji te vole, da im daš neku onako jaku poruku za kraj. Ali još nije kraj. Pa kako sad? Nemam ja poruku ni za koga. Prestao sam ja da šab. Kome? Kome? Ljude koje volim. Ja im želim sve najbolje u životu. I ovi što me ne voli. Svima želim sve najbolje u životu. Generalno. Prestao sam da šaljem bilo šta zato što neće to dopreti ni do koga. Šta ja kome da kažem? To je što mi... Znaš kakvi mi nekad budu komentari, Bože sačuvaj. Ali čitaš komentare? Da. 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 Volim da pročitam jako... Volim da pročitam loš komentar o sebi, ali da je na mestu. Znaš, kad mi napišu izdajice, Juda, prodao vero za večeru, vehabija, ili... Znaš, to su mi nekako... Isfurani komentari jadni, to više nema smisla. Volim da pročitam neki dobar, uvredljiv komentar koji ima smisla, kao kad mi nešto napakuje, kažem, tom nekad i lajkujem. Kažem, ovo je komentar. Znaš, bravo. Konačno da mi je neko nešto napisao. Da je sa merom, da je... Ne mora da je sa merom, nek on psuje i sve, ali nek ima suštinu. Znaš, uglavnom pišu bezmozgovići neki. Šta ja njemu sad tu da objašnjavam kad on ni ne sluša ovu emisiju, on vidi meni lik, on gleda ovo na mute, jer mu ne radi zvučnik na telefonu i on već vređa. On nije ni pogledao emisiju. Pa majke mi. Pa ti imaš ko mene ne počne, meni premijera, ne krene mi emisiju, oni mene već izvređali komentari. Reč nisam rekao. Dobro, znači, ostavljaš na ljudi neki utisak pozitivan ili negativan, to je X faktor, znači to je plus svakako. Igor X faktor. Grudi od betona, danas radim grudi od teretani. Evo, ja ću da se uvijem sa tamo. Majke, danas mora teretana. Stižeš i da vežbaš? Sve stižem. Kuvam, perem, peglam i klozetarka. Dobro, znači nisi klasičan muškarac, ne deliš poslovne muške i ženske? Danas sam muškarac i kuva i pere i pegla i čisti zato što žena je izgubila svoju ulogu u životu. Realno... Ali da li donosi pare? To je pitanje. Ko? Muškarac. Pa donosi. I to? Pa donosi. Pa to sam htjela da te pitam. Znači muškarac sve mora da radi, ne možemo da delimo poslove. Ne, žena treba sve da radi, muškarac treba samo da bude ispomoć. Ali se sve okrenulo, danas muškarac sve radi, a žena niti zna da, ne znam da kuvam, ne znam da, znaš da se ne kinđuriš i da odeš na Dugino po selo. Pa ja znaš da kuvaš? Ja znam. Šta znaš da kuvaš? Sve. Šta? Sve. Ajde, reci mi jedno jelo. Jedno jelo? Jedno jelo. Biće, pa može ovo da traje do sutra. Jedno jelo, paprikaš. Kako se kuva paprikaš? Ajde. Izvini, molim te. Kako sad da ovdje dajemo recept? Ne moraš da li se, kako je postupak, ajde. Nećemo da to samo radimo. Znam da to je to, kao ja znam da kuvam, ali danas ćemo preko telefona da počnemo. Šta kuvaš, bre? Svaki dan kuvam. Šta? Meni ništa nije teško. Ali nije to pitanje. Pitanje je bilo sledeće. Da li muškarci su danas postali, tema je ono, pomadice i to, da li se više sređuju ili više rade? I jedno i drugo. Evo, na primjer, ja kad vidim, uopšte ne mažem kremu. Mislim da se primeti, ja sam sad naboran.
A to su mi Ne ideš na genetski. botoks, ne? To su mi genetski bore, ne idem na Ne botoks. ideš. Meni su ruke ožuljave zato što ja stvarno kad uzem tek 34 kg kad radim biceps, sad bi se, ne mogu ga skinuo bi se. A kad radim u teretani, zamisli ja sad da nosim rukavice ili da ja mažem ove ruke kremama. Noge ne mogu da namažem, no su mi dlakave. Kako komentarišeš muškarce koji se oslanjaju više na žene, očekuju da žene donose novac, da žene još i kuvaju, čiste, spremaju i još da budu i sve raspoložene? Ali žena to sama zahteva. Nije valjda. Da, žena sama hoće da bude muško u vezi, žena sama hoće da zavrne sijalicu da bi rekla da je ona jaka, stamena, sposobna i onda kao treba joj neka podrška, treba joj muškarac koji će bude tu, onda kad nađe muškarca koji će bude tu, krene druga priča. Nemoj ti jaču. A kako žena da se ponaša, onda da ima kraljevski tretman, što bi rekao? Treba da poštuje muškarca, danas su devojke uglavnom grube, agresivne, prenapadne, prenabeđene, prenadobudne i muškarci su takvi, ali generalno devojke danas previše traže. Muškarac je opet nekako ugrožena vrsta. Šta znači previše traže? Kozmetika, nega kose, nega lica, nega tela, nega nogu, svaka krema je za različiti deo tela, za levu ruku, za desnu ruku, svaka košta po 2-3 hiljade. Pa čekaj, pa ko to plaća? Ko to plaća? Ne plaća muškarac? Da, ali svako žena ne radi. Pa to te pitam, muškarac treba da ima 260.000 dinara platu. Pa upravo zato sam pitala, da li treba, znači... Treba da se napravi granica gde sve ima neku svoju težinu i svuna. Znači, zarađen dinar od muškarca treba isto da bude težak koliko je zarađen dinar od žene. Žena kada zaradi pare ne treba da odmah svrati u prodavnicu da kupi nešto od muškarac. Ja tvrdim da svaki muškarac da sad uzme 200.000, on će 200.000 da donese u kuću. A žena ako uzme 100 će skloniti za solarijum za malo. Nije valjda. Odmah treba da se kupi štikla, odmah treba, nemam pojma. Pa došla je zima, pa ide ag papuča, pa se izašlo nešto novo na internetu, pa ide novo. Pa jeste. Pa nije. Pa gde su sad kubici i ostale špecije u glavu. Pa nije valjda, pa nemoj sad generalizacija, nisu sve žene takve, ima ih ekonomičnih žena. Ima, ali to su srećne žene. Žena koja je ekonomična sa svojim muškarcem koji je isti takav mogu lepo i da odu na putovanje i da se približe jednom drugom i njima je lepo kući da naprave večeru. Njima ne treba separe i prskalice da bi bili viđeni. Oni mogu da odu na zimovanje zato što imaju kako da odu, imaju da uštede. Ne mora muškarac da bude pod kamatom, ne mora da ide u kladionicu da bi stekao prijatelj koga će da pozajmi pare. Ona ne mora da ide da se vuče po izlascima i da ima drugaricu koja je se pegla za pare pa da bi se slikali. Pa jeste. Danas težem internet životu što je greška. To sam htjela da kažemo. To je poenta cele priče. Pa što nisi rekla? Pa to želim. Pa što nisi ti rekla? Pa neću ja da kažem, ti si ovde gost. Pa sad si rekla da sam domaćin. Gost i domaćin, ali ja volim da kažeš jer ti imaš puno toga da kažeš, ali nekad ne želiš da kažeš. A dok se ja sjetim šta bi ja treba da kažem, meni treba da traje emisija... Da li treba da ima zajednički novčanik? Treba. Dobro. Treba. Da li treba da se računi dela na 2 dela ili ne? Treba. Treba? Sve treba da se deli na 2 dela. Osim ako baš muškarac zarađuje abnormalno, pa onda nema potrebe žensku da bilo šta pomaže, ali ako muškarac ima neku osrednju platu i bori se da zaradi još nešto sa strane, onda treba da se ceni taj njegov trud i rad, zato što odricanje muškarca je negde i gubitak nekog porodičnog interesovanja. Muškaraca ko radi i bori se da prehrani ženu i decu i da plati kiriju i da napuni frižider, ona ne može da bude kući toliko dugo, a ako bi žena pomogla, onda bi moglo se nađe vreme i za dete i da sve to bude kako treba. To pa realno. Realno. A šta podrazumevaš kada kažeš žena treba da ceni trud? Na koji način, na primjer, po tebi bi bio adekvatno ponašanje? Pa sad sam ti rekao, poštovanje, nema ništa drugo. To je to. Poštovanje i ljubav. Jedno bez drugog ne može. Jer nije isto nekog voleti i poštovati. Znaš, ja mogu nekog da volim ovdje, ali ne poštujem ga, ne poštujem njegovo vreme, njeno vreme, ne poštujem dinar, ne poštujem ništa. Da li treba da pita za sve što kad uzima pare, na primjer, iz zajedničkog novčanika? Pa ne treba. Ali se treba konsultovati. Pa ne, pa pazi, pare mogu da ti idu na gluposti, razumeš? Pa ti danas možda odeš do tržnog centra da prošetaš, potrošit ćeš na brdo stvari. Na sve Tržni centar po psihologiji je napravljen
bez prozora, zbog toga da se ne bi znalo kako je. Svaka prodavnica je sortirana od 1. do 3., 4., 5. sprata, zavisi koliko ima, ali evo, ajde, uzet ćemo 3, ima svoje redove kako šta ide. Uvek će ti na posljednjem biti hrana, dečije prodavnice, zato što svaki roditelj ili kad neko dolazi da kupi poklon, on će proći prvo parfimerije, pa će proći butike, pa će proći sve, pa će doći da kupi poklon, to sam ja gledao istraživanje, a onda će tu da mu zamiriše hrana. Ili kad se penješ da jedeš u tržnom centru, što svi idu da jedu, ti ćeš proći pored brdo butika. Znači izbjegavati tržni centar. Kasa nikad nije kod izlaza, nego je kasa negde pri kraju, kod soba za preslačenje, da ti ne izađeš odmah kad vidiš sve, nego da prođeš još jednom pa pogledaš. I sve je to napravljeno tako da bi se izvukla pare. A žene kleknule, jadne, joj kao. A ti kao ne kupuješ, pa ti se ovdje moderiraš, glavni si maneken, 300 trenerke, imaš čuda razni, samo se preslačiš. Ma ja radim. Ma nemoj. Ove ruke su od rada. Od mikrofona. I muškarci se sređuju isto je. Znači zlatna sredina. Ali zlatna sredina mora da postoji. To je bitno. Zlatna sredina? Zlatan Ibrahimović. Koliko je Tuki? Kuku! Žuriš negdje? Ne žurim. Žuriš negdje. Došli smo, znači, skoro do kraja. Prilazimo kao ja odjavljujem na svakih 5 minuta. Odjavljujem svakih 5 minuta i onda... Pa ne, vidiš, lepo mi je ovdje deki s tobom da sedim, s obzirom da se jurimo već toliko... Pa prebacit ćemo se redakciju. Prebacit ćemo? Pa tamo iza mene je. Joj, kad mi sedi iza glave pa samo jede neki keks, žvrlja. Majke mi. A on ne jede, on samo proteine i onda mu teško padaju ove... Zamiriše keks. Ja, ali eto. Čak i zdravo se hraniš. Koliko ti je pomogao David u ishrani, u treninzima? Pa pomogao mi je puno, ali ne puno. Pomogao bi mi mnogo više da ja hoću da sledim to što mi ne mogu. Kada ja dođem ovde, budem koliko hoćeš. Nekada i ne budem ni toliko dugo. Ali generalno, čim izađem iz kuće i dođem ovde, ja moram nešto. Ako nisam doručkov u kući, ja sam ovde gladan, šta ja da poručim ovde? Ništa, osim zoveš ovog burazela da vergla cajglu i on donese mi ali opet ne jedeš slatkiše, to je bitno. Ostaješ dosladan i svemu ovome što ti mi nudim. Sad sam počeo da jedem, da. David kad mi je dao ishranu, tad sam se najbolje razvio i tad sam najbolje i smršao i krenuo da mršavim, spadali mi kukovi, izduvao mi se stomak, napucao sam se, nagruvao sam se, jake treninge radio, kako sam krenuo na svoju neku izmišljenu ishranu, sve je otišlo do toga. Ali moram psihički da budem jak. Dobro, to jesi. Tu nema problema. A moram da se nahranim, ja kad pojedem palačinku, joj, sinoć sam uzeo neke krofne. Uzeo sam 4 krofne. Znači, prekršio si opet. 4 krofne, pune pistaća, nekog gutnunu curija se, sad pa mi upadne u bradu, morao sam se kupam. Bože. Majke mi. Ja tamo te da kažem, i uspeva da izdrži ishranu, znači ipak prekršiš ponekad. Prekršim, pa ne mogu, meni nije fokus Nije ti fokus samo telo? Ne, nije mi fokus fitness i da ja sad sebe uskratim za bilo što danas. Ako sam ekstremno srećan, zveknuću tu palačinku, ne znam da sam mesec dana bio na surovu ishranu. Ima neke kao nagrade, da imaš neki chill day, kako se već to zove? Jedan granule za nagradu. A, kakuca, sladak si. Da, pedigre, onaj gođen cijeli dan. Ima najviše proteina. Gde sebe vidiš za 10 godina? Sebe za 10 godina? Da. Da li možda si razmišljao neki format da se promeni pa da nešto drugačije izgleda? Ne, ja bih za 10 godina volio da se skronim skroz iz medija, za 10 godina bih volio da skroz ugasim Instagram, za 10 godina bih volio da živim sa Jovanom, decom. To sam htjela da čujem, pa to sam htjela da... A ti sve htjela da čuje. A koliko dece? 6. Ne, ozbiljno. Da li si nekada... A što je ovo bilo neozbiljno? 6? 6 dece. Si razmišljao da li bi više volio da imaš 3 ćerke, 3 sina ili sve sinova? Prvo bi volio da bude devojčica, drugo da bude devojčica, pa onda možda neki batica. Batica? Da, neki mali Dragujević, ali više žensko dete, zato što ženska deca više vole očeve. A, to. Treba mi neka, vrate, ku. Žensko dete prvo da mi bude. Pa majke, mamin sin mi se razvoli, mama, ja sam bio takav, mama. Ili jesi bio si razvoli? Jesam majke. Mamin sin? Prvi sin, mamin sin, sreća jedina. Ćana. Pa bio sam razmažen. Mislim, nisam bio skroz razmažen, ali sam bio ono mamin zimac. Pa treće dete. Šta da ti kažem? 6 dece? I gde si rekao da bi volao da živiš? Pa ne znam, zbog dece bi morao negde ovde da živim, ali bi uzeo neki salaš bi napravio, da, van grada, da živim normalno, da zapalim roštilj i da kuliram.
Volao bi, ja bi sad volao da odem u penziju. Da ne moram uopšte majke mi sad, da imam nešto, sklonio bi se odmah iz medija. Bože mili. A emisija ovako lepa, ovoliko gledana, uskratio bi? Jeste, znaš kako, sve to stoji negde, ali mislim da bi ja najsrećniji bio kad bi bio negde u nekoj ilegali? Na selu s kravama, srećan, nasmijen, niko ti ništa ne piše, niko te ne vređa, nemaš kontakt sa kvarnim ljudima, odeš gde hoćeš, radiš šta hoćeš, umažeš se, jedeš pljeskavicu, tržnim centrom, niko te ništa ne... Meni to fali. A čekaj, da li bi... Ja sam otišao juče, ja sam prošao kroz tržni centar, ja kažem, ali šta je to više ljudima da... Ovako, zveru, šta? Pa zato da ste... Ja sad okrenem i odem, ne kupujem ništa, ne jedem, ne ručam, ne večeram. Došao sam sa jednim ciljem, nisam to uradio, dolazim kad se otvori tržni centar, čekam ga u 9:45 da se otvori u 10, čim otvore vrata, ja prvi kroz butike. Ja to ne mogu, ja ne volim da se slikam, ne volim da nilazim na ljude, ne volim da se kezim, ne volim glupa pitanja, ne volim brdo nekih stvari i smatram da je internet najgora stvar koja je mogla da se desi. Koliko je doneo dobrih stvari, ljudi su napravili... A da li bi pristala Jovana da ode da živi van grada? Si pričao nekad na tu temu, zaista? Da, pa šta ona, nju mediji ni ne interesuje, ona je živjela van svega ovoga. Ne, mislim kao to što si rekao da bi volao da se skloniš, da živiš negde van grada. Pa naravno da bi voljela i ona. Voljela bi? Pa to je predivno. Znači, našla si konačno pravu osobu. Pa da uzmem nekog konja umjesto auta i... Onako domaćinski. Da, i kočiju. Pa mi dolaze gosti, pa ja kočijom odem po njih. Kakvi gosti? Sad si rekao samo selo, pa uzeš krave. Pa doći će mi ljudi, pa neću živjeti A kao gosti ovako, dobro. Kao kopljanac, kao ona plemena. Znaš li ime ona plemena? Što priča i tako. Imena? Da li si razmišljao? Da li ste pričali? Imena, da. Možemo. Ja bih sad rekao imena. Univerzalna. Biće iz islama, iz pravoslavlja. Ponovno ćemo da upadnemo neki katolik, pa ćemo da ubacimo neko indijsko ime, kinesko i sve ćemo potrefiti. Jedan će biti konnichiwa, to će biti Vali. On će dobijati popust kod 300 dinara. Bože. Ajde sad se uozbilji. Ime. Neću reći imena, ne. Imena ostavljam, imena nikad ne bih rekao. Mogu da nagađam sam sa sobom. Dobro, bitno da si rekao da bi volao devojčicu. To je najvažnije. Da, to mi je nekako onako. Mislim da žensko dete je pogotovo za prvo. I 6 dece, Dejane, pa evo, ja mislim da nema bolje odjave nego da te ja pustim da montiraš emisiju i da odeš da radiš na toj deci. Puno posla. Idemo odmah sad, odmah ćemo da radimo. Ajde, znači kad montiraš ti brzo zovi Jokicu, Jokici javi da se spremi. A mi pozdravljamo naše gledalce i ostavljamo ih da ostave komentare Dejanu da ih pročita. Lajkujte emisiju, ostavite komentar, slobodno me vređajte, ali ta uvreda neka bude kulturna, neka ima suštinu. Evo, Dejan će odgovoriti na sve komentare. Pa i odgovaram, ja sam u svojoj premijeri raspravljam. Tako da budite normalni, budite svoji, ne verujte u internet, internet pasira laž, a vi želite tu laž da imate u vašoj kući, to vam je greška. I pratite Hype televiziju. I Hype-ove zvezde. I Hype-ove zvezde, naravno. I sva dešava. A sada ide... Ovo je naša najveća Hype-ova zvezda. Tako je, vidimo se. Pozdrav.